Jeste, jeste, evo impeta i šoneta u face to face trci, zato što ste vi to tražili, mislim, realno, gdje ćeš bolje i gdje ćeš jače, face to face, šta je Roki? Ma šta je ovo, kako je ovo face to face trka sa ovim četvrtočkašma? Nije ovo četvrtočkaš, ovo je formula, formula magic. Kako nije četvrtočkaš, kako pa, nije, pa dobro, je li ima četvrtočka? Jest, ima, ima, jel upravo, dobro je ba magic da jedan, ma ga reći. Čeka, lajkujte video ljudi, lajkujte video, legende, obavezno. Šta se ima, šta se nema, a? Ipe! Aj sad svi u komentar, o šta je ovo? Ipe, meni samo skrilo. Boga, dođi. Joburo. Svi u komentar, sad šta u ovom trenutku radite? Mislim, znamo da gledate video, ali šta još dodatno radite uz to? E, slučajno, slučajno. Jedete nešto šta jedete, šta pijete. Ipe, prošli put sam rekao ljudima da lajkuju video nosom. I pisao su ljudi da su uspjeli, razumiješ? Nosom lajk, ali nemoj zezat. Pa znam, pa bio, pa i ti si rekao govedo jedno. Pa ne, ne, nemoj zezat rekao da su lajkali nos. Ljudi, ajde sad lajkujte nožnim prstom. Zamisli. Zamisli to, zamisli to, molim te. Dolj, ovo šta ti još normalno, ti šta priča? Lajkujte nožnim prstom. Lajkujte video nožnim prstom. Kad vas neko pita šta radite, znači reci, evo, ništa. Ajde i ti. Ipe! Molim! Udari me voz, pa otkud ovdje vozom? Ne volim lagati! Buraz! Jao, Šone, evo sad će ti udariti i drugi voz. Čekaj, ba, čeče, otkud ovdje voz, dajem to objasni, molim. Ja ovo vozlo u životu u GT ja nisam vidio, eto. Da li mene kod prda, ljudi moji, da li je moguće? Čekaj, čekaj, Roki. Mene je voz pucao, znači ti si otišao, prošao. Daj, nemoj. Ja ne vjerujem. Ma daj, nemoj ti. Pa ljudi moji, još jedna jako, jako luda face to face trka. Ne, cikaraka, cikaraka, cikaraka. O, buraz, iskreno ti. Ti nemaš neki šanci ovdje. U, nemoj, dva preći. Aj, dođi mi da mi šan. E, gove, da jedno vićeš za ovu. Džen ćeš? Alo? Džen skrenu, ne moš mi cisternu pogurat prejake. Misliš? Ajde, ostan tu, sam da vidim. Aj. Ma, odi vam. Odi vam, gove do jedno. Jel ja ne mogu, jel? Jel? Rec, izvin se, izvin se. Ajde, doviđenja. Burad, da mi je ko rekao? Alo? Da mi je ko rekao da ovo, govance može ovo da uradi? Ja vam rekao da je lud. Nisam to očekivao, boga. Prođi, ajde! Očekivat ćeš ti, očekivat. Pa ja ne mogu da vjerujem šta si... Buraz, ja sam sad u blagom šoku. ...u ovom trenutku, na ovom mjestu, u ovom momentu radio. Da. Impe, što im voz neće? Pa šta sam uradio, malo te samo bore... Vidi malerizma. Gledajte vi ovo, ljudi moji. Jel voz, molim te. Buraz, evo voza, ljeba mi. Nemoj zezat! Evo me, bukvalno sam u vagonu se vozim. Mislim, u vagonu, malazno ti davno. Impe! Pa djes ti Roki da vidiš ovo, ej! Evo, o, šutčujem voz, putujem kroz, preko šina. Ipe, bala! Preko šina ima šina. De, molim ti, krenj nazad. Ej, pa je znao zašto se šina zove šina. Ajde da čujem, molim. Pa zato što preko nje ide mašina, vrate mili, zar nije? Aj, pa nisam ti nija glup. Druže, tebi ordin treba da svaka ti čast, buras, kako se ti tog sjetio. Oooo, Jesse! Braćo, ide i kamion života. Legenda! Oooo, Buraz, mislim ja sam živ. Jesu. Oće od tebe udar taj voz. Eh, to mi reci. Oooo, ja... To mi reci, to mi kaži. I sekunda rekao... Lažiš. Sad ću ja ispod, razumiješ? Jel moguće da si ti prošao? Kad on mene spuca, brate, mili. Da li je moguće? Znaš kako me je spucao? Da li je moguće? Pa Jesse mogu sačkat govedo i jedno govedo. Pa u tunelu, brate, mili. U tunelu sa strani. A dobro, o, realno s ovim možeš. Evo, ja zato nisam sačkuo. Međed, razumiješ, nisam sačkuo i poginuo sam. Da. Nemoj se. Ja, Buraz, ovdje imam borbi sa voznom. Ne vidje ih razmjera. Hoće to, hoće to, e, dođi mi na nišan pa ćeš da vidiš šta da. Uuu, ne mogu ja to. Ajde, hoće li ovo proć? Impe, ja te krećemo odande. Neka, neka, tako treba, tako treba. Sad ćeš ti vidit, sad ćeš ti vidit Roki kako treba. Nemoj voz, nemoj voz, bud brat. Ja njeg ljudi jednom izvrdim to i to, razumijete? Znači, zna se ko je doktor, zna se ko pobjeđuje, a vi lajkujte video, lupte subscribe, pogledajte drugi kanal, pogledajte prošle videe i to je to. Ja ću, vidimo se. Ja sam čim, prošlo nisam te niskom to. Bogat. Brate, opet voz.
Lazar. Opet vod, pa ovo nema ni niče. Al te jes? Voli voz, brate. Brate moj, jel moguće ovo? Al te voz voli. Jel moguće da tebe nije ni jednom udario, meni to nije. Brate, dok sam ja ljudima govorio da lajkuju video, da lupi subscribe i sve ostalo, ti si skoristio priliku i prošao. Pa brate, znaš čim sam prošao? Eto sad ćeš da vidiš. Ne govora, isto mi šta i mogu. Pa eto, vidi. Šta je ovo, ba MPV 6 i checkpoint? Jaja, dođi, slučajno sam skočio. Sad će neki vozilica, sad će ti da vidiš kako će tebe imati. A ne može, s ovo to bi mi ništa, realno. On! A sad eto, narukuo si sam sebe, majmune, jedan. Eto, brate, vidiš da si stao? Oj, izgled. Pogide, ovog te ne ubio, budali. Ne. Jel voz? Voz, reci mi da mogu proći. Reci da, daj, ne mogu lagat. Ma to mi kaž. Aj, jesi gove do jedno govecko. Pa šta da radim, džeč? Op, idemo ljudi. Sad ćemo da vidimo. Šta si dobio? Au, oklopno vozilo. Kako oklopno? Koji si, ti već osmi checkpoint? 11, 8, ja. Aj, ne prdi. Aha. Pa burac, ali ti nemaš sreće s vozom, ja ne mogu da vjerujem. A daj, brate, nemoguće, ovo je, znači, loš timing ovdje koji je prvi načinjen na konju. Ne, ja. Evo me, idim. Al brate, mene voz može u svakom trenutku... Ma kako, deba eto istom će tebe zeznut, buraz, ne mogu da vjeri. Ajmo nazad, nazad, piči. Neš daleko. Alo, valje marš. Valje marš odabi. Alo. A, šta je? Ajde malo vozi, vozi, neka, vozi! Neka, da nas voz malo spuca. Pa eto ga im. Eto ga, sad ću se ovako. Ajde. A ovu majmune jedu. Dobro, ja prošu. Lažiš! Ja prošu. Mogu ga i pogim. Ajmo. Možda hoćeš, ali nećeš. Ma bravo. Šta je? Ma bravo, eksplodiru. Joj, našta mi auto liči, majko moja milo. Nemoj se... Buraz, ovo je... Znaš ono kad banana ostaje jedno 5 dana na stolu, ono zaboraviš. Ja bude crna. E, ovo, ma ono nikaka bude. E, ovo je to. Oj, dobro je. Brate, mili... Oj, dobro je. Ej, malo je falo da zagine, ovaj ja, da umrem, ja. Dobro, op. Da Bog da se ustro, da Bog da se ustro. Resart ovo, sam mene nazazneš. Epa, moram da ti kažem nešto. Vidimo se! Vidimo se! Ja vam ovako sam malo prije vozio. Nek, sam ti voz. Aj vidimo se što. Ej, ajd vidimo se. Vidimo se po raz. Aj, čao, doviđenja. Ajd, pozdrav. Vidi ga. Aj, vidimo se. O majmunadine, jedan! Magare! Idemo, ajde ti maš, kečup! Ja, budala, ja svejedno. Kečup. Nije to kečap, to je majoneza, buraz. Ja, dobro, realno, ja ne znam što mi govorimo kečap. A zato što je catch up, razumiješ? A joj, ja nemoj srat, mislio sam, razumiješ što ne govorimo majoneza. Pa nije majoneza, nego je catch up. Vidi ovo šta se meni desi, šta je sad? Sad smo gotovi. Jesmo li? Imao neki loš feeling za osjećaj, mogli bi zaginuti sad. Voz nam ide u sutra. Sad će voz. Dobro je, nema. Jel, ima li ga? Nema, ja zastao rekao, baš zbog toga. Aj ti samo zaostani, aj molim, mislim, zastao još. Aj sad neki voz kad uđeš u onaj... Op, sviraj, Rocky! Šut. Što je najgore, tog se i bojim, brat. Aj, sad ili nikad, ajde voz, budi, brat, budi, drug, ajmo voz, ajmo burat, moj, oj. Dobro je, smir se. Vid, nema voza, sad će on meni. Valjda će. Neće, dobro je. Dobro je. Rocky. Al tu sam. Jaj, clucking bell, idemo sad. Ajde, clucking bell. Evo ga, ide. Moram barem ispred doći. Jao, mene je zezno. To, ti sam sebe zezno. Aj, rekao da stane. Da. Ej, baš je bio blizu. Jel može proći sa strane? Ne može, brate. E, to je super. Mislim, loše za tebe.
ja. A ti si dobro, prošao, da ti mene... voziš normalno, jel? Po normalno, rođi kad sam brz. Eto što sam brz. Eto što sam brz, da. Pišite ljudi da li želite još face to face-ova, znači ovaj face to face je kidalca. Vidjeli ste i sami, preokrinila je situation, znači u 16. A yes, lako yes. Je moguće do kraja da se preokrine još 20 puta. Tako da to je čar ovih face to face. Pa ja ne mogu da vjerujem. Ja ne mogu da vjerujem, cenat mi je falio. Dobro je Rocky, bolje i tako. Milimetar ili minimetar. Pa šta je, se eksplodirao? Nisam šuteo, ovaj... Savio sam se ko palačinak. Ko palačinka. Ajde, vidimo. Ne bi da te prepadam. Ne bi nijela tebe da prepadam. Buraz. Alo! To je takva situacija. Dobro, nisam uspio, znači, da sa ovim kamionom voz zeznim. Takva je situation, evo ja i dalje vozim u prikolici. Ajde, sam ti voz. Jao, mislim da imamo jedan samo problem. Ti vozi, kakav? Vidjet ćeš. Ajde, gdje da vidim, vidi goveda, vidi goveda. Sam ti voz, sam ti voz, ajde ćeo. Evo sad ćeš vidjet. Kakav je problem? A sad ću da vidiš. Koji, gdje je red priča? Pa kad se budeš vraću. Na to misliš, Rocky. Dobro, polako. Da te ne plašim, iskreno ne bi da te plašim, ali... Ma nemoj da me plašiš, ali ti mene plašiš, znači ti hoće meni reći da ćeš me udarit, razumiješ, kamionom, nema problema. Jer ja sad rampu ovamo da dobijem. Ja, 100%. Evo, ajde sad ćemo da vidimo ljudi, šta ću da dobijem pitanje jedno veliko sad. Hajde. Čekaj, ajde. Može. Samo lagano. Odi vam. Dođi na Nissan. Ja, jel to onaj, brate, što može letjet? Ma, Boraz, upćeš... A daj, nije fair. Upćeš brašno u meni. Ma, bra... Nije fair, boga mi. Nije to taj. Gdje si ti govedo jedno, jel? Evo me, tu sam. Da bog da sam ukinio 15 puta. Ajde, čao! Da bog da sam ukinio 15 puta. Doviđento! Da bog da sam ukinio 16, ne 15. Ja. Da, mogu da se ucuru. Ajde, marš. Vidio, bravo, dobro. Ne, ovo što ste vidjeli, ovo što ste vidjeli. Pa sad će se ti smijet, eto voz ide, nadam se. Neće. Saši ti, kad krini suprotnog smjera, pa mene udar. Nadam se. Što je najgore, ja ne znam sad kako ovo funkcionari. Nadam, posljednja umire. Kako su ljudi ovo impe ovako gotivno napravili, znači malo ide voz. Pa ne znam, ima vjerojatno neki fazon sad. Pa ima neki fazon Rocky, pa ja. Da vidimo šta je sljedeće u pitanju, a? Sad ćemo vidjeti, brat. Sljedeće u pitanju da tebe voz mora da zezne, ja bih rekao. Da. Jer si na redu. Što sam na redu, vidi ovu. Pa zašto te nije dugo zezna? Sad ćemo vidjeti. Sad imaš onako baš fin timing, razumiješ? Da, vidi ovu, jel moguće da stigu? Ajde, marš. Vidi, nisam te ni vidio. Da, stopio, pa to ti govorim. To ti govorim. Ja sam se kamuflirao, razumiješ? Da. Znači, ono... Laganini, ajmo sad. Mislim da bi ovo tebe moglo zeznuti jer voz ide. Ali mislim da si ti već prošao. Tako da to ne valja. Aha, pa tu sam. Sam da ne krini sad voz iz ovog smjera. Pa neće sad, jer evo ga ide, ovamo je prošao, razumiješ? Ja, dobro. Nema voza dobro. Više, nema voza više do vidjet ćemo. Tamo. A ni manje, da. Brate, ovi checkpoint sve dalje i dalje. Jel? Već tu tako. E da vidimo sad, znači ti sad pretposlednji checkpoint, men se čini. Ja. Aj, sad sto govno, ja ne mogu. Izeznuo sam se, dobro je. Lažeš. Dobro je, Rocky! Ajmo, idealna prilika, ljudi! Full fokus, braćo! Pun gaz! Ajde, pun gaz! Joj, ali ide auto! Ne daj Bože, da sad ovdje voz izleti slučajno, razumijem? Jel? Ma neće biti dobro! Reko, možda brže stignem. Ajde, testiraj, vidi, probaj, ja. Ajde, gasim, padne, gas! Ajde, molim te. Pad ga! Daj ga na gas, ajmo! Rocky, šut. Out. Ajmo. Brate, ima još jednom da se vrati nazad. Znači, sad je odlučujući moment. Sad je voz. Sad je biti ili ne biti. Tako je, ali bit će. Mislim, ja. Šta? Dobro, možeš s auta, ali sad ćemo više, da ćemo tamo dobiti.
Možda u najteži i najgori checkpoint. Nadam se nekom kamionu. Nadam se nekom vozu sad da izleti odavle da tebe udari, a ne mene. Nemoj molim te, sad ga nemoj, baš mi sad ne treba. Joj, šta baš, je? Ne, sam skrenu, buraz. O, e, to je se meni desilo formulom, brad. I uzid udari, buraz, sam skrenu. To je se meni sa formulom desilo, brad. Šta imaš, šta si dobio? Formulu. Šta ima kod tebe? Da bog da se ustro. Da bog da se u Kenju, buraz. Šta hoćeš, šta hoćeš, eto. Vozi! Burazbo! Gazi konju uždaro jedno. Ajmo sad, ajmo, gaz. Gaz. Kakva situations, kakva luda trka, tako je, da li imate nešto da izjavite u vašu odbranu? Kako, čestitam, nadam se da ćeš se usrat jednom u videu. Majmur, ovaj... jedan majmurski. Dobro, ti se već usru. Dobro. Dobro je, pobjeda je moja. Da li ima tu, pa čekaj. Eto mene Kenja, a tebe ne Kenja, Roki. De da vidimo mi Jesti, kuc. Već stiže golno. Dobro, bio je jako blizu DNF, ljudi, jedno 17 sekundi, ali šta da se radi. Posjetite Impetov kanal, posjetite moj drugi YouTube kanal. I to je tu. Aj zdravo. Yes. Boj.